Moje ime je Petar Janjušević, imam 22 godine i ove godine predstavljam Srbiju na svetskom prvenstvu u freestyle futbolu. Ja sam Nemanja Pejčić, iz Subotice sam i ove godine ću predstavljati Srbiju na svetskom prvenstvu u freestyle futbolu u Pragu u Češkoj. Svetski šampionat u Pragu biće održan od 19. do 24. avgusta. Nastupit će preko 400 takmičara, što je rekordni broj do sada, i konkurencija će biti ogromna, tako da biće jako teško, ali daćemo sve od sebe. We are coming to compete in Super Bowl in August. See you there. Na ovakvo takmičenje se dolazi vrednim radom pre svega i uz finansijsku pomoć, naravno, kao što smo mi ove godine imali priliku da iskusimo od Vojkana Krstića, koji nas je sponzorisao i omogućio da se sve ovo desi. Bez njega ništa od toga ne bilo moguće, tako da veliku zahvalnost dugujemo njemu. Načelnik Spasilačkog centra Srbije i regionalni humanitarac Vojka Krstić u okviru aktivne podrške mladima i promocije sporta među omladinom prisustvovao je u Knez Mihajlovoj ulici prezentaciji freestyle futbala koji su izveli Petar Janjušević i Nemanja Pejčić. Freestyle futbal je najjednostavnije rečeno slobodni stil u futbalu, kako su nam objasnili i pokazali Nemanja i Petar, odnosno Pejče i PJ. Petar i Nemanja su se Vojkanu pridružili u radijskom gostovanju na programu Radija 3, a on njima u izvođenju freestyle futbal. Ovo je nešto posljedno ili od umla. Evo da im samo da je nađem čošak. Ej, bravo. Čekaj, samo malo. Sad smo ja i on na veoma visokom nivou, zato smo i pitali Vojkana, pošto smo čuli da je on human čovek, i hvala mu puno što nam je obezbedio odlazak na takmičenje. Biće takmičari iz preko 50 zemalja, znači od Azije do Amerike, ceo svijet je bukvalno sve države, ono što možete zamisliti skoro, tako da biće jako velika konkurencija. Krajnji cilj je osvojiti to takmičenje, ali to je stvarno veliki izazov i pitanje koliko će to biti moguće, ali daćemo sve od sebe naravno. Pored Nemanje Pejčića i Petra Janjuševića, deo njihovog tima je i Miloš Stefanović. Njih trojica su danas idoli mnogima, ali na početku karijere svaki od njih imao je svoje uzore. Idoli su braća Fagerli iz Norveške. Erlend Fagerli je trenutno svetski prvak, tačnije višestruki svetski prvak, a Brinjar je evropski prvak. Ovaki ljudi, kao što vidite, znači moramo bacimo smeće. Već se skupilo, već sam jedan dan tu, već bacim samo smeće. I ja blijem ovako na prozoru i gledam gdje može biti kontejner, tamo, vamo, ovo. I slučajno pogledam tu. I bam, tačno ispred našeg prozora. Ne znam koliko visoko ovo metara, ali moj brat će da pokuša da ubaci, brate. Ako ti failuješ, ti posle kupiš. Easy, easy. Ok ljudi, sad sam se istuširao. I leđa mi dalje bode. Tako da, brate, treba će tvoja pomoć. Šta? Dođi, bro, da poležeš u moda. Stavim tamo iza mene. Drži! Drži. Evo gledaj koji se nam mozak. Znači, hoću da uđem u tamo gdje je za tajmer i ulazim u kalkulator.
Želim da kažem da freestyle fudbal nije samo žongliranje loptom i zajebancija s loptom, već i emocija. Oni su momci koji su tražili svima, pa čak i sami počeli da zarađuju za novac kako bi krenuli na put ka Pragu, ali nažalost to im je jako teško krenulo, gde sam ja od prijatelja čuo da njima treba financijska pomoć, ja koji volim omladinu i koji ih podržavam. Pozvao sam ih, čak danas ne planirano da dođu kao gosti u radiju, gde nisu ni znali da će biti gosti. Pozvao sam ih uživo u programu da im uručim jednu donaciju, kako bi oni stigli do Praga, ili ipak oni nose grb Srbije i oni su, omladina je ponos naše zemlje i u omladinu treba ulagati. Oni su se ugledali na zdrav život, nisu otišli ni u kafane, ni ne znam gde, nego su otišli na sport, gde ja podržavam to sve.